Da li možeš da zamisliš, juče sam bila na žurci, sve muškarci, ni jedan jedini ženo da iskomentariše moje sise, ni jedan da me šljepne po dupetu. Prošla su to ta stara dobra vremena kad su muškarci bili, kad se znalo da muškarac kad gleda u ženu, gleda u sise, gleda. Ja stala juče ko drvo nikome ne primećuju, svi me gledaju u oči, svi me pitaju šta misliš ti o političkoj situaciji, šta misliš o društvu, šta misliš... Nisam ja došla ovde da mislim pored ovolike sisa ti me pitaš šta mislim Pa pičko jedna, pa jesi muško, šta si pa bar mi iskomentariši hormonski status, reci deluješ kao da si u PMS-u, deluješ kao da si nedojeban. Niko ženo više ni da primeti da li sam dojebana ili nedojebana, eto šta nam je uradila borba za ženska prava. Pita on mene šta ja mislim o svetu, pa nisam ja tu došla da mislim pored ovolikih sisa ti me pitaš šta mislim. Niko da me šljepne po dupetu. Meni je bilo neprijatno, ja stojim ove sise, osjećam sise ko suvišno nešto. Rekao, vidi, ovo nikome ne gleda sise, pa ja sam došla ovde da me komentarišete, da mi